Moje ime je Ivan Kosogora, vi slušate i gledate podcast Da ti to možeš. U današnjoj epizodi sa mnom je Boris Radošević, ili ti poznatiji na YouTube-u kao Lutajući putnik. On sa svim svojim pratiocima, kojih ima u ovom trenutku preko 70.000, deli sve ono što obilazi, što vidi, ali nije samo u pitanju slika, u pitanju je i tekst, u pitanju su njegove priče, njegov lični doživljaj. Njega pratim već neko vreme i svaki put me izvuče iz mokalupa i odvede me u jedan potpuno novi svet, a ono o čemu smo danas pričali jeste kako da putujete besplatno, kako je njegova krenula priča u poslednjih nekoliko godina, je proputao više od 50 zemalja, podelio je neke iskustva iz Argentine, iz Meksika, iz Turske. Sa druge strane, pričali smo o tome šta sve pravi putnik treba da ima u svom rancu i koje su to pet najboljih destinacije koje možete da obiđete u narednom periodu, a u Srbiji smo. Ono što se meni dopada u njegovom radu jeste upravo promocija Srbije, naših vrednosti, naših destinacija, naših manastira, naše kulture i naše istorije. Uživajte. Pričat ću ti baš situacijama možda kako mi je pao dron u drugu državu. Priča mi odmah. To je, brate, na što je bilo. Otišao ja do Perućica. I sad tamo ima reka Godina, 365 metara je duga, reka ko reka nije ništa ono. Međutim, s druge strane... Šta je tamo, Rumunija, šta? Ne, Bosna i Hercegovina. Aha, a joj, vidi, Perućica, ja sam otišao na, kako se zove, na Golubac. Na Golubac, prebacio sam se... I pričat ćemo i u Golubac. Sad mi tamo, ja sam vidio mnogo lepo vodopad. Ja ništa ono, podignem dron. I sad htio sam da snijam od pozadi, znači da ovako ide polako, ja ga vozim i samo pa, gasi se slika, pao je. Ja rekao, okej, nije mi ni ono prvi put da mi padne dron. Znači, pao mi je bio, ne znam, i u blizini despot oceanom, odeš do njega, zato što piše na telefonu gde se nalazi, znaš. Međutim, ono piše kao preko puta, ja, okej, odem do restorana, i to je Drina, znaš, od restorana, kažem, izvinite, kako da pređem granicu? Gde da iznavim čamas, ne znam, i ovaj on mi kaže, kao pa ništa, idi 15-20 km, skreni levo i tu ti granica. Ja kao, kakva granica? Kaže, pa druže, ono ti je Bosna i Hercegovina, ti ne možeš samo da prođe, znaš. E ja ništa, ono, smorio sam se tu šta da radim, ovo, ono. Sad je problem isto što, sreće u nezreći što sam ja išao na Tari pre mesec dana rafting Tarom, pa sam imao ono... Zeleni karton, tad je bio zeleni, nemaš da. Više, znaš to? Ozbiljno? Da, i kako sam rekao, svi reaguju. Ono, ja sam bio, to je bilo pre pola godine bukvalno. Ne, nemaš od novembra. Od novembra nema. Da. I ja odem tamo, ništa, prođem i sad on me pita zbog čega ideš, ja ne mogu da kažem zbog drona, nemam dozvolu, znaš ono. Ja rekao ništa, snimam neku emisiju u vezi Drine i Bajne Bašte, sve, pa hoću da vidim i sa druge strane kako izgleda jezero. I on kao, ajde, prođi, to ti je ono bila avantura. On je pao u nekoj šumi dubokoj. Naišao se na ono par zmija, spušta se dole, eno, pola sata, sat vremena, i ono, kad sam već digao ruke, znači nema ništa od drona, krenemo nazad i sa desne strane on je tu. Tako i biva. Sreća, sa 39 metara je pao, ništa mu nije bilo, čak sam taj snimak i ubacio u vlogu, znači tako mi počinje vlog, ide i gasi se. I to je onako bilo. Ali dobro zvuči priča. Kao, dobra priča. Priča kad mi je dron upao u drugu državu. A ja ono, kažem ti, pao je i gledam. Ok, ajde, tu je, ono, čak ovaj drugar što ide, on se toliko i nije, ono, ne pozna toliko teren, kaže, ajde, preplivat ću i ovo. Ja mu kažem, to ti Drina, druže, tu se ne da preplivaš. Uzet ćemo mi čamac, ja kažem, lagano, ono. Međutim, kakav čamac, ono druga država. Ali dobro, lepo se završilo se. I dobra priča, i dobra priča. Šta si rekao za Golubac, šta je tu isto, neka dron situacija ili... Ne, to ti pomenuo Rumuniju, što se tiče Golubca, to je lepo baš za izlet. Da. Za jednodnevni izlet, ta istočna Srbija. Tu možeš mnogo lepo da spojiš, da kreneš, na primjer, neka ti polazna tačka bude Srebrno jezero. Srebrno jezero, onako, ok, već turistički razvijeno mesto. Odatle možeš ceo taj jednodnevni izgled da spojiš, ideš do manastir Tumana. To je, već svi znamo, jedna od najonih svetinja. Zatim, posle toga, nastaviš do Golubca. Golubac, ne znam da li si bio sada kada su ga renovirali. Ja sam bio na Golubcu, sasvim nekom igrom slučaju, baš mi išli u manastir Tumane. Pa možda ima dve godine. To je to. Sad to mi zbog ove 2020. Isto. Bukvalno brišem godinu. I onda kažem, nekom bio sam prošle godine, kao, ne, nisam prošle godine izašao iz kuće. Znaš, i onda kao sad dodajem, sad dupliram. Znaš. Ja meš ono kad me pituje koja, kažem, prošle godine, u stvari da, trebaš. Da. Da se vratim samo na priču odakle si ti. I tako, pre nego što smo krenuli uopšte da pričamo, ti si mi rekao koliko je Despotovac lep i krenulo si da mi uvodiš u tu priču. Ja sam u Despotovcu bio godine kada je hit bio ono
Ona pesma U oblake šimšire. Pa kada je to bilo? To je, nije vašeg bilo. Ali pazi, to je bilo pre možda 15 godina. Stvarno. To da, nije bilo nešto... U nekom hotelu... Hotel Rasavaj. I dan danas je taj jedini hotel. Ima futbolski teren. Da, tereni. Tu moj tata je vodio na pripreme njegov tim i kao pokupio i mene i pamtim Despotovac. Ima neka reka pored hotela. Da, odmah reka Rasava. Pamtim tu da sam sedeo i sad su tu bile neke devojčice, ja klinac, i oni mene, sada futbaleri, tatini, znaš, krenu da me lože. I pogotovo, mislim, i te devojčice, došli ste sa strane, Despotovac, mali grad, znaš kako ide to. da, ali ja sam tu neko koje je smešan, koji ima možda, ne znam koliko, 12-13 godina, možda ni toliko. Nešto ja to delam, da sam ja još bio manji. I sećam se da su tu meni nešto futbaleri i nešto me zezaju i ja kažem, pa ja sam mali, kao ne dirajte me. I meni jedan futbaler kaže, nemoj više nikad nikom da si rekao da si mali. Mali, da. Ej, i danas kad smo, kad si rekao da, i kako neko kaže Despotovac, ja krenem da pevam. Ne gledaj u mene samo, znači ne znam niko je. Mislio sam da je to skoro bilo, zato što, na primjer, što se tiče Despotovca, to jeste veoma onako dobra turistička destinacija za obilazak, ali generalno u samom Despotovcu ima 4000 stanovnika, 5. Opština ima 20.000 i to su većinom ljudi stranci, i Švedske, i Švajcarske, i sve se svodi na leto. Vašar je 21. jula, to je onako glavni event. Udarno. Sve ono, ima šatori, diskoteke, rock, svirke, za svakog po nešto. Mislio sam da si tada baš bio, zato što uglavnom to je ono glavno dešavanje. Ali čim prođe sve ovo, dolazimo da vidim. Ja volim obrenovački vašar, isto jedan od većih šabački obrenovački. Da. To je ludilo, zna i Jemiška kad je videla. To je Srbija u suštini. Jest. To je. U njenom najčistijem, a opet toliko prašine, ali u najčistijem obliku. Odlično rečeno, odlično rečeno, odlično si opisao. Sve tu imaš da vidiš, to kažeš, i našu muziku, da, i našu hranu, a Boga mi i naš provod. Da. Neka bude provod. Da. Ulazimo, ajde u stvari da pokrenemo celu priču i tvoju zapravo priču da ispričamo, zato što je, imaš jedan nesvakidašnji specifičan način života. I mene zanima kako je izgledao tvoj život zapravo pre toga, oni koji nisam, mislim, znaš, nezgodan je format podcasta u smislu najave, zato što kad gledaš nešto na TV-u, ja mogu da pričam s tobom i onda kažem najavu, ali neko će već vidjeti i tvoje ime, da, i linkove dole, pa neće biti iznenađujuće. Ali je zaista kao, zaista je nesvakidašnje da, da toliko putuješ, da si toliko stvari, da toliko iskustva, toliko priča imaš, jer danas je nekako taj model savremeni je radi, pa ostaneš petak, subota da se napiješ, pa u nedelju se oporavljaš da bi u ponedeljak do petka opet mogao da radiš. Da. E, ti daješ jednu alternativu. Na šta? Sveti se, na primjer, ovo što si pričao, letovanje, 7 dana, zimovanje, 7 dana, i to je to u suštini. Može i drugačije. Može. Ti si primjer. Zanima me kako je tvoj život izgledao par meseci, ako možeš uopšte napraviš granicu od nekog starog života i odjednom gde putuješ non stop i vidiš šta sve. Je li ima neka granica tu jasna ili se to proces koji je nekako išao? Kako funkcioniš? Pa to je u suštini, da kažem, u turizmu sam nekih 15 godina. Dakle, znači, ja sam posle osnovne škole upisao srednju turističku, zatim sam upisao u Beogradu fakultet za turizam i hotelijerstvo i na kraju master studije. Međutim, nisu uopšte bila aktivna putovanja, nego ono, srednja škola, ekskurzija, na primjer, Češka i Beč, ono, Austrija. Kada sam upisao ovaj fakultet, tu je bila ona absolventska ekskurzija, Barcelona, Lior de Mar, znači to su bila neka putovanja koje su delimično s tim i prošli. I kada sam završio master, isto ja sam tu radio bio honoran po nekim hotelima, došao sam bio na ideju, zato što stvarno volim prvenstveno istoriju, geografiju, volim i putovanja. Došao sam bio na ideju, to je bilo već, znači, pre 4 godina, spremao sam se za Visoki Atlas. To je najviši vrh Severne Afrike, mislim nekih 4230 metara, u Maroku se nalazi. I došao sam bio tada na ideju, zato što osim tog uspona, trebao sam da obiđem ceo Maroko. Znači Marakeš, Kazablanka, Sahara, pustinja. Došao sam bio na ideju da što ne bih otvorio profil, zato što generalno volim, kažem ti, već sam rekao, da čitam i da pišem, a volim i fotografiju, lepu fotografiju, da otvorim novi profil i gde bih ono izbacivao čisto zbog sebe prvenstveno. Lepe slike, ono, zbog sećanja. Da kada bih mogao da vidim. Međutim, taj uspon, ajde, prvo je trajao nekih 3 dana, 3 ili 4 dana, to je malo i drugačije, zato što ideš na najviši vrh Severne Afrike i kada sam krenuo da pišem o tome,
To je onako lepo, lepo počelo. Nije to bilo ništa spektakularno, ali ono, iznenadio sam se što su mu uopšte i dodavali ljudi. I ono, komentari, bravo, svaka čast, odlično, samo nastavi dalje. Posle te cele avanture, kako sam ja već kažem, završio master sa drugarima, sam otišao na Tajland. To je početak 2018. godine. Možemo malo i kasnije poslije da pričamo i o kartama. Veoma sam povoljno našao ceo aranžman i za mene i za drugare. Bili smo tamo 16 dana i to je stvarno onako već mnogo viši nivo bio. Tu ono, tad sam već i kupio ovaj telefon o kojem sam ti pričao, bolje fotografije sam napravio, već sam se ja opustio malo bolje, malo više sam i snimao one story objave gde sam pričao kakav je život, na primjer, u Bangkoku, šta posetiti, šta probati. I tu je onako već imao sam nekih, hajde da kažem, 5-6 hiljada pratilaca. Kada sam... Od Afrike i Tajlanda? Da, to je od septembra do februara, znači nekih pola godine. Okay. I to je bilo onako, okej, okay, kada sam se vratio kući, evo, na primjer, pošto ne pamtim datum, neka bude 15. februar. Vratio sam se kući 15. februara, 17. februara mene zovu, kažu, da li si raspoložen da ideš na Tajland? To je bila turistička agencija Jungle Tribe, njih stvarno isto moram da pohvalim, zato što su mi izašli u susret kada ono, nisam bio uopšte u toj branši, nisam ni znao kako to funkcioniše. Ja im kažem, pa ja sam bio na Tajlandu pre 5 dana, bukvalno, oni kažu, ne, u pitanju je drugo, skroz druga destinacija, sever Tajlanda, znači Chiang Mai, Chiang Rai, džungle, neka plemena. Ja rekao, ok, koliko treba da se plati? Kažu, ne, sve je plaćeno, to se radi u saradnji sa Qatar Airwaysom, zato što, na primjer, te aviokompanije, kad otvore neku novu destinaciju, oni rade te media tour. I tada je to bilo bukvalno sve pokriveno. Put, biznis klasom letim, isto ono, prvi put ono, letim biznis klasom. I si kao Mr. Bean, ono... Bukvalno, ono, piješ ono šampance, jedeš biftek, Qatar stvarno je fenomenalna aviokompanija. Drugo, idem sa ljudima koji su tada dosta popularni i bolji od mene. Tu su bili neki glumci, bili su drugi influenceri, travel blogeri, novinari. I zaista ono, u suštini, da budem iskren, bilo mi malo ono i čudno kako će to biti. Ipak prvo putovanje, putovao sam ja i pre sam. Ali ovo je ono organizovano putovanje i ne znam kako će biti. To je bila jedna fenomenalna tura, stvarno. Bili smo, mislim, 10 dana. I inače, kažem ti, tada su bili ti ljudi koji su tada bili dosta bolji od mene. Oni su mi pogurali, što je i cilj te medija ture. Da kada, na primjer, i sada kada idemo na medija tur, ako sam ja, na primjer, bolji od nekoga, ne u smislu bolji, nego da duže radim, duži radni staž imam, da ja poguram tu koje je sad počeo. I tu u suštini najbolje u vezi te medija ture da se svi lepo spojimo i da to krene da raste lepo. Dobro je meni, dobro je tebi. Ta tura generalno je bila interesantna, mogu bih da pomenem po long neck plemenu. Ono živi samo na severu Tajlanda i u Burmi. Iz Burme su izbegli zbog situacije, ne znam, bilo neki rat, mislim, pre 200-300 godina, nisam siguran da ne lupam, ajde da kažem, ali su interesantne njihove žene zbog onih ogrlica. Na svakih, to kreće da se stavi, mislim, od 13. ili 14. godine, u pitanju su devojčice, i na svaki godinu dana dode se po jedan prsten i oni žive sa time. Skidaju ih godišnje jednom samo na 2-3 sata, na par sati, zato što u slučaju da duže traje, izlomile bi vrat i umrle bi. Sad ja, na primjer, kada sam pisao o tome, neko je rekao kao ovo nije interesantno, nije lepo, drugi su rekli da je ovo odlično, fascinantno, neverovatno. Ja opet ne bih ulazio u te detalje, zato što to je njihova kultura. Isto kao što mi imamo našu neku kulturu, tako oni imaju. Da li podržavam, u suštini kada ono vidiš, ja ne bih podržao, ali s druge strane podržavam zato što je to njihova tradicija, oni tako žive već 200-300 godina. I onda sada, ono što je njima normalno, možda nama nije, ali isto takođe, možda i mi njima nismo normalni. Sigurno. Da, sigurno. To ti je kažem. Oni su tako navikli i to je ta bila, da kažem, veoma interesantna tura. Ono što bih još tu izdvojio, osim hramova u Chiang Maiu, tu koji su prelepi, onako beli hramovi, je da sam spavao u džungli, na bambusovom drvetu, bez struje i bez vode. To je trajalo 2 dana, onako prolaziš duboko kroz džunglu, spava sa lokalcima, divna tura. Osim te divne ture, upoznao sam i nove ljude i u suštini tako je to počelo. Posle su se samo ređala dalje i dalje putovanja, saradnja, ali o tom potom pričat ćemo i o tome. Pa šta je naredno, ne stvarno sad kad, aj stvarno da se vratimo na džunglu. Šta si mislio tada kad si spavao u džungli? E si se pitao kao,
brate, otkud ja ovde? Šta je ovo? Ili si bio previše uzbuđen da razmišljaš o nekim strahovima da može pauk neke te ujede, šta god meni sad pada na pamet iz moje perspektive? Na primjer, to je bila jedna devojka sa namjena pitala kao koje ovde životinje ima, oni kažu pa tu i ono, povremeno možeš da vidiš i tigra kao. I ona ono baš u fazonu bila kao nije bilo sve, no međutim ja generalno i sada, ja sam se iz Beograda preselio u Despotovac upravo zbog prirode, mnogo volim prirodu, mogu da kažem ono adrenalin junkie. Tako da ja ono bio sam veoma uzbuđen i baš sam se radovao. Također planinar sam, znači stalno istražujem te neke nepristupačne predele i to je za mene bio pravi doživljaj. Naprimjer, ono, logorska vatra je tu, oni ugase vatru u 8, ideš da spavaš, ti onako sve čuješ. Čuješ ono zrikanje, sada šta čuješ i šta ne znam, ali ono, čuje sve, samo si pokriven onim zbog komaraca. Jesi pokriven. Da, zato što ima dosta komaraca. Tu si samo to, ali ono, sve čuješ, spavaš na drvetu i to je stvarno onako pravi doživljaj. To je ono, highlight tog putovanja, ajde da kažem. Vraćaš se ono gde zapravo pripadaš. Baš to, šta je priroda za tebe? Sad kad si rekao da mnogo voliš prirodu i da... Pa mogu da kažem, ajde, onako prosto, rečeno da je priroda za mene sve. Ali sad ono ima interesantna činjenica, ja sam, ti kažem, živo u Beogradu, sam studirao 7 godina i ja uopšte nisam toliko vremena provodio u prirodi. To je nekako samim tim počelo kako sam ja počeo sa svojim ovim putovanjima, da istražujem prvo prvenstveno Srbiju, samim tim je počela i moja ljubav prema prirodi, prema planinarenju. Prvo je u početku kada sam ono krenuo uopšte da planinarim, ja sam počeo to zato što sam bio u kondiciji. Ja sam, inače, nije sada da se hvalim ono, ali istračao sam 30 polumaratona, 2 maratona, išao sam na neke trail trke od po 30-40 km i ono došao sam ideju kao ajde sada što ne bih da ne trčim stano, ajde malo da provodim vreme da šetam ono po prirodi, da planinarim. I u početku ti je to ono bilo kao, ajde idem da osvojim taj vrh. Jer tako u suštini svaku u početku razmišlja ko krene. Kao, ok, idem na Beljanicu, hoću da popnem, da se popnem na vrh. Samim tim, kako ti sve više penješ, kako više planiraš, ti se u suštini spaja sa prirodom. Jača svoj karakter, jača svoj um. I onda nema više ono idem da osvojim taj vrh, nego idem da uživam u prirodi, idem da mene planina osvoji, a ne ja planinu. I to je taj, ajde da kažem, ta filozofija koja većina ljudi, ne znam da li si primetio i sada, mnogo imamo tih planinara, planinarskih društva i to me jako raduje, što se većina ljudi okreće upravo prirodi, prelepim izletima, izbegavaju već gradske gužve, kafiće, restorane, nego se okreću pravim vrednostima, a to je priroda za mene. To jeste, stvarno. I znaš šta je recimo nama zanimljivo, bar evo sad Jemika i ja možemo to da potvrdimo, mnogo ste druželjubivi vi koji ste u prirodi. Iako to deluje malo kontradiktorno, neko kad kažeš osamio se u prirodi, ti misliš da je to neko koji je ono, naš introvert koji ne želi ošte ni sa kim da priča i tako dalje. Međutim, evo sad je baš bila scena, spominjemo Vladu Panića, ne znam da li znaš Vladu. Ok, i u nekom društvu, sad smo bili na Divčibarima i pričamo i spomene se ime Vlade Panića. Kažem, ej, mi znamo tog čoveka, stopirao nas je kad smo išli na Taru, mi smo ga povezili do neke destinacije, zapratili se na Instagramu i onda čovjek planinar i tako dalje. I ja pošaljem njemu poruku na Instagramu, spominje se tvoje ime na Divčibarima. On mi šalje poruku koju ja ne čujem, zato što mi je telefon bio u džepu, gde kaže u glasovnoj poruci ja dolazim na Divčibare, nešto da proverim neku stazu. Mi šetamo, i sad koliko Divčibara ima nekih puteva i tako dalje, čovek zaustavlja auto, otvara prozor i viče, desne druga, Vlada Panić, znaš kao, pozdravljam ga ovim putem, ovom prilikom puno, ali kao stvarno je, kao nevjerovatno mi, i sad, ja kažem, Vlado, reku, ulepšo si mi dan sada, a znamo se 3,5 sata ukupno, možda ne ni toliko, ali tako je to, tako ste druželjubivi, tako je to, evo sad i ti, koliko se ti ja znamo, 20 minuta. 20 minuta, da. Razumeš? Ali ta priroda je, zaista sad si spomenuo i karakter i kako je to da planina osvoji tebe i da se prepustiš baš i to da se prepustiš. Baš otvara neke nove vrednosti kod čoveka. Baš to. I baš to što se rekao što se tiče da smo druželjubivi, u suštini kada ljudi misle, naprimer, kažeš baš to što si pričao, kao odo ide sam, ne. Ja, naprimer, volim i da organizujem ture i vrlo često mi ljudi pišu na mom profilu kao da li možeš da mi pomogneš, kako. Ja njima ne odgovorim, no kažem dođite do Despotovca, ja ću da vas vodim. Jer, na primjer, ja živim sad u Destoci, onda mi je najlakše. Ako nekom treba pomoć, tu sam da pokažem, da vidim, zato što volim ljude koji se zainteresuju za te vrednosti, te prave vrednosti, baš to smo pričali. Tako da mi je to uvek draže. Ja pozivam te i tebe da dođeš i ti.
sa svojom ženom, svojim suprugom kod mene i da vidi zašto je Despotovac jedna od najlepših turističkih destinacija u Srbiji. Sad sam teo kažem i kao onda si me pretekao i kao ok, hvala puno. Dolazimo definitivno, vidjet ćete na Instagramu, pratite šta se dešava. Hajde da pričamo o nekim tvojim savetima za nekoga ko sad ovo sluša. Ne putuje, ali ima veliku želju. Prati tebe, prati druge travel blogere, da. Ok. I razmišljam odakle da krenem. Hoću da putujem. Ja sam kao neko kad sam studirao, ja sam tako na studentsku razmjenu otišao u Ameriku, tako sam upoznao na primjer Emu, onda sam recimo pre Erasmus Plus, poznato ti je verovatno? Da, jeste. Preko Erasmusa sam putovao na neke isto razmjene u Nemačku, Slovačku i bilo mi jako interesantno, recimo takve sam ljude upoznavao iz Turske, na primjer Sedat, koji nam je došao na svadbu, mi smo išli u Istanbul kod njega. Ta neka drugarstva, a to su sve recimo bile za mene besplatna putovanja. I što je ključna stvar, da zapravo postoji mnogo prilika i mnogo načina da se otputuje, ne samo po inostranstvu i u Srbiji, gde može, evo sada si ti dao jedan od primjera, ako neko može da te kontaktira, da se dogovorite i da obiđete. Bez problem, ti kad već da. Ideš, što ne bi poveš nekom... To sam ja rekao, ako već idem sa nekim, na primjer, to je opet da li je to auto, nekad idem čak i pick-upom, ono, bez problema, ko hoće da pođe, što da ne. Da. Nekad idem sam, ja nekad uglavnom idem i sam. Mm-hmm. I onda, na primjer, pošto već sada dosta ljudi, sa dosta ljudima sam u kontaktu, na primjer, odem do Tare, ja unapred se javim, na primjer, izbacim story, idem na Taru, meni se jave ljudi. Dođi kod mene, ja dođem kod nekog, na primjer, popijem rakiju, kod drugog ručak, kod treći mi pokaže neki vidikovac, neko mi ja pokažem nešto, zato što znam, isto poznajem taj teren, i to se stvori, u suštini, pravo prijateljstvo. Kako ne? Pravo prijateljstvo. Kako? A ovo što smo pričali, koji bi savjet dao... Za neko ko kreće. Ko kreće, nekih da. Nekih par, recimo, koraka, ali kako bi ti to, kako je za tebe to išlo? Šta bi ti rekao sada da je najbolji način u ovom trenutku? U tom. Ne računajući ako nećeš da se baviš ovim, da budeš travel blogger, sve već ono, voliš putovanja, a ne želiš mnogo para da potrošiš baš to. Osim tih razmena, na primjer, meni je mnogo krivo što ja nisam nikada bio na work and travel, ili to, zato što je to, na primjer, pod broj 1. To bi svim studentima preporučio, zato što odeš na drugi kontinent, stičeš radno iskustvo, stičeš prijatelje i vidiš. Znači, to je, ne znam koliko, 4 mjeseca već. 4 mjeseca, ali to je recimo za mene bilo kulturološki kao neki blagi šok. Ajde, neću kažem baš veliki šok, zato što sam već išao na neke razmene, gde sam provodio našu sobi si sa nekim iz Turske, nekim iz Albanije, i onda rušiš te neke predrasude koje si imao. I kad sam otišao u Ameriku, bilo mi samo šokantno da vidim toliko različitih ljudi na jednom mestu, uvek. I koji su opet odlično se slažu. Da. Kohezija. Da, baš da. Ali kao, gde god se okrene, ovo je bilo kao, ja znam, sad sam u hotelu i sad smo tu svi različiti. Da. Ali ti to. Si na ulici, ti da, si u restoranu, da, ti si... Baš to. Kao, znaš. I to je meni na primjer krivo, ja nisam doživio to iskustvo, to bih svima preporučio. Zato što to je, osim što kažemo što možeš da zaradiš, to je nešto što se pamti celog života. Da. Sada ako neko želi da putuje, dobro, sada su malo zbog ove situacije oko COVID-19 i aviokompanije ugašene, ali na primjer ja kada sam počinjao, kada nisam ovdje radio, nego pravno kada sam birao putovanje, ja sam, na primjer, leteo do Malte za 15 evra. Maroko sam, na primjer, platio povratnu kartu iz Temišvara, da te nalažem, mislim da 7,5 ili 8,5 evra. Tako Vizer, da, to je tako priča? Da, Vizer, Ryanair. Tako da, evo, na primjer, njima i preporučuju da preko Skyscannera, tako se zove aplikacija, tu gledaju, ukucaš datum i trebaš da budeš fleksibilan. Najbolja je organizacija. Jer ne možeš ti, na primjer, da kucaš i... Za Skoplje, na primjer, da kuca sutra, to bit će skupa aviokarta. Ali ako si ti fleksibilan, ako negdje u glavi imaš, na primjer, ok, sad je februar, hoću da putujem juna za Jordan, da letim za Jordan, ti ukucaš juna i, na primjer, ti imaš kartu do Amana za 40 evra. To je, tako da bih svima preporučio da se upustu avanturu, da krenu sami, hotele, ja evo, to obično radim ili preko Booking ili Airbnb. Airbnb je boja solucija. A možete i da ono, odletite, da nemate smeštaj. Ja sam čak i tako letao. Na primjer za Maroko, kada sam iz Marakeša za Casablanca išao vozom, nisam imao smeštaj. Nego ono, imao sam ranac i kada sam stigao tamo, možeš i tako ono. Ali dobro, to trebaš malo i da bude spreman i da se cenkaš i da čekaš ovo, ali opet ispadne veoma povoljno. Tako da generalno u suštini najbolja je organizacija da se na vreme pronađe aviokarta, jer sada smo u ono, 21. vek, aviokompanije svuda lete, ima toliko aviokompanije da možeš da biraš, veoma povoljno da platiš za tu destinaciju gde želiš da ideš i to je po meni onako odlično za početak. Ko na primjer ne želi da se bavi ovim poslom? Ko želi da se bavi ovim poslom jer to je već sada posao? U početku nije, sada to meni već ozbiljan posao. Preporučio bih da kada već ide na te destinacije,
potrudi se da napravi što bolje fotografije, da doda neki zanimljiv opis, nemoj to da bude sa Wikipedije to, nego da svojom, ono, ti naravno ukucaš ako hoćeš na pretraživaču, kad je nastala, na primjer, ta neka građevina, ali nemoj da kopira ceo tekst, nego ono, svojim rečima kako si ti to doživao, da budeš drugačiji, jer sada već ima dosta videosi, već ima i dosta tih i travel blogera, fashion blogera, generalno dosta ljudi su otišli na online platformu, što je i odlično, ali trebaš malo da se izdvojiš, da imaš neki svoj pravac i postepeno da ono, najbitnije je da veruješ u sebi i da čekaš. Jer ja iskreno, stvarno nisam mogao da pretpostavim. Ja sam imao u glavi negde kao ono, kao okej, nisam uopšte razmišljao da će ovo da mi bude posao. Nego ajde okej, kao posle tog putovanja koji su mi platili, okej, bit će možda još neko putovanje, ono, plaćeno ili na primer avio karta, ajde da će to da bude ono full time job, da spojiš lepo i korisno, stvarno nisam očekivao. Jer ja sam u prethodnih 3,5-4 godine obišao oko 40 zemalja. Wow, koliko gradova? Imaš, vodiš ne, neke... evidenciju gradova ne vodim uopšte. Evidenciju sam država počeo da vodim skoro zbog aplikacije. Rekao mi drug da postoji aplikacija BIN se zove. Ili ono kao isto imaš, kao da žvrljaš, ono, znaš. Znam, da, znam da, isto to. I to sam onako i mislim da sam negde tu oko 50-ak, 51, 52, nisam siguran. Toliko sam države obišao, a što se tiče gradova ne vodim. To ne bi moglo u životu, ne. Da. Ne. A kaži mi, šta se nalazi u tvom rancu kad putuješ? Pa šta nosiš sa sobom? Kao... Pa generalno ne nosim puno stvari. Naprimjer, ja kada sam otišao prošle godine, kada je to jedna malo veća ekspedicija u pitanju je Afrika, kada sam imao uspon na Kilimanjaro, ja sam za 40 dana poneo nekih 8,5-9 kg. Južnu Ameriku, kada sam obilazio ono, isto mjesec dana, isto ono, samo ranac jedan. Generalno uvijek nosim jaknu, i to je ona waterproof jakna, zato što ne znaš i kada je leto može da bude kiša. Nosim uvijek udobnu obuću, koliko što... pari nosi. Sad mi se zanima, ovo je lično baš kao... Pa, na primjer, ako ima nekih planinarskih vrhova gde treba da se penjem i to, nosim uvek duboke i plitke cipele. Duboke cipele, trudim se da izbegam zato što su teške, to su ipak 2,5-3 km, tako da u suštini uvek nosim jedne. To je, evo, Salomon, evo da kažem, ne mogu sjetim kako se zove model, nisu ni skupi, mislim da je 50-60 evra, već 3,5 godine me služe odlično. One su udobne, lake. Generalno, ta, nosim tu planinarsku opremu. Prvo, zato što je fotogenična. Ona je šarena sa, ne znam da li si vidio na mojim slikama. To je sve ono žuto, drečavo, naranđasto, ima sve boje. Drugo što je se to sve gužva i ne pegla se. Znači ti ono, to je ona dry fit i sve ono. I to je lagano. Na primjer, moja jakna je nekih 300 grama teška, majice ono 50 grama. Znači to je sve lagano, tako da ti dosta stvari možeš da staviš u tom rancu. Tako da bih preporučio da je to najbolje. I brzo se pere. To je najbitnije. Znači, opereš, brzo se suši, sve. To isto, na primjer, i kada ideš na te ture, to upija znoj. Zbog toga ta planinarska oprema je odlična. Jeste malo skuplja nego obična, da kažem, odeća, ali stvarno traje. Da, ja sve... kupuješ na grame, koliko se ono zove. Da. Kako uđeš, 200 grama majice? Ono, 200 grama majice, ali to kod Kineza. Kod Kineza ide, kod Kineza. Sad kad si rekao, ovo je rakno 300 grama, da, znaš, ono, da, 50 grama, znaš kao, daći ti mi 250 grama farmerki, dobro, može, 270, znaš ono to. I cenkava se. To je u suštini najbolje baš ta planinarska opera, sve je lagano, sve ono sve u gramima, nemaš ništa onda je kilogram teško, i ti ono 7 kilogram u tom rancu spakuješ dosta stvari, i to je to još bonus kod tih putovanja, na primjer, savjet, na primjer, ti znaš da do 7 km. I malo pre si rekao isto, rekao, aj kao, 2,5 km su da, cipele. Da, to, 2,5, znači, ne, kilometri su to, samo o putovanjima razmišljam. 7 kilograma, to ti je, sad se malo izbunio, ono, stao sam. Kada putuješ, ti do 7 kilograma ne plaćaš ništa. Znači, ono, to je ruštak, staviš ga gore, staneš. Otišao sam sad i sad kilometra. Pričaj, znači, torba je besplatno da putuješ sa... Sa svim aviokompanijama do 7 kilograma je sad se i verim. Da. Ide ona situacija kad smo u sljedećem kadru u bojici crveni. Da, to je. Kao da li je neprijatno, da li je smiješno. Ja. Jo, super. Pa to, rekao sam da se druželjubivi i to je sasvim... A spontano sve, tako i treba da bude. To je lepota podcasta, to što mi dozvoljava, znaš, jer u ovakvim situacijama kad znaš da ne smiješ da se smiješ, tad si gotov. Baš. Ne možeš. Jer ja ono, pokušam da se ne smijem, a gledam u tebe, da, ti se već smiješ, jer je pa gotovo, to je to, mislim. A meni malo fali da krenem da se smijem, da.
Ovo je strava. Ali da, hajde da se vratimo isto na temu, isto da pomenem. Svaki prćak preko 25 kg se plaća. Ajde, okej, ne možeš spominjati kilograme. Nećemo više, neću to. U suštini, ljudi, letite sa rancem. To je to, ništa više. Ovo carski. 25 kilograma, 2,5 kilometra cipele. Šta je to, kažeš, nije teško. To je to u suštini. Da, jao, ej. Kad sam te video, ovo je super prilika da pozdravimo i Ninu Stojanović. Kad sam video da je Nina sa tobom išla, tad sam te zapratio. Pre toga sam te video na nekoliko objava. I svaki put kada gledam i tvoje storije i kada vidim šta objavljaš, stvarno sam imao utisak da imaš ovako dobru energiju i mnogo mi je prijatno. I zato možemo ovoliko da se smemo što smo opušteni, takođe, ali stvarno kao fantastična energija. S tobom bih mogao da putujem bilo gde, znaš. To je ona... Putovaćeš. Može, da. Ja sam htio inače da ti kažem, imam nekih ideja, s obzirom da smo mi sada u nekoj toj tranziciji, da ćemo 6 mjeseci ovde, 6 mjeseci tamo i tako dalje, ali imao sam neke ideje o kojima ćemo ti ja pričati. Hajde da nastavimo priču sa savetima za putovanja. Znaš, jer stvarno mislim da je to kod mladih ljudi, pokušavam da nađem pravu reč, kod mladih ljudi je to nekako, nemam sad para, nemam vremena i tako dalje, a onda provedeš 6 sati u subotu, ujutru, pijući 5 kafa, koje platiš više nego što si ti platio kartu povratno iz Temišvara, baš, šta god. Ili odeš, na primjer, ne znam, ili do diskoteke, što kažeš, potrošiš 50 evra, a za 50 evra možeš... Pritom ti ja pričam o smešne cene, s obzirom kakve su cene u klubovima i tako dalje bile. Da. Mislim, prosto je kao lista prioriteta, ali ja mislim da je tu malo višak, odnosno manjak informacija, višak neznanja. Šta sve možeš da uradiš? Baš. Znači, meni je bilo otvoreno. Ja sam se kretao u tim krugovima, folklor, nevladine organizacije, kancelarija za mlade i tako dalje. Onda tu te ljudi obaveštavaju o nekim putovanjima. Baš to. Znaš, a... Opet, sa druge strane, neko ko ne zna, pa njemu je jedina opcija da izađe. Da... To ti kažem, ili, na primjer, kada, na primjer, evo pomeneš Tajland, na primjer. I sad ljudima kao Tajland, kao to je stvarno daleka destinacija, egzotična, poznata, i ljudi misle skupa, na primjer. I onda ljudi, na primjer, pre onako čuvaju, na primjer, pričam da li za studente, da li za klince, da li za odrasle, da nebitno, čuvaju štede, da bi otišli, na primjer, do Budve. Neka bude Budva, na primjer, i oni tamo potroši, na primjer, 700-800 evra, neka bude, ili neka bude Grčka, nebitno. Ti ne možeš da odeš na neku destinaciju, a da ne potrošiš makar 500 evra, ako hoćeš onako kao da uživaš. A u stvari, meni je ceo, evo, pričat ćemo malo i o cenama, ceo Tajland, kada sam ja organizovao, to je 17 dana, 3 leta, 4 ili 5 smeštaja, provod isto, fakultativne izlete koje sam sam organizovao sve, sa kartom, izašlo, i naravno hrana, piće, sve računato, izašlo oko 1050 evra, znači 1000 evra, 16 dana. Što je stvarno povoljno. Na primjer, ti preko turističke agencije, samo da uplatiš Tajland je 1300-1400 evra. A na primjer, tu sam napomenuo Tajland. Ako ljudi hoće da idu, evo moje sledeće putovanje kada se sve smiri, evo baš ću to ispričati, je Portugal. Ja sam već kupio avio kartu, valjda neće se promeniti, to je za, mislim da je malo u pitanju. Prvo sam platio kartu 35 evra. Drugo, Lisabon je veoma povoljan, preko Airbnb-a sam našao fenomenalan smeštaj koji, da te nalažem, mislim da 7 evra košta dnevno. Ali me zezaš. Idem na 5 dana, znači nije dugačko, ali ono 5 dana, i mislim da ću generalno, bit će neki moj budžet, do 200-250 evra sve. Da vidim, da doživim, plus nije samo to ono izlet po gradu, nego da i da odem do nekog fakultativnog izleta, da vidim, da se provozam onim njihovim tramvajem, na primjer, i to. Tako da baš to što sam ti pričao, najbitnija je organizacija. Ljudi nisu upućeni toliko, mislim, na primjer, kao Lisabon. To je ono, kao odmah ti to skup. Međutim, uz dobru organizaciju, što sam rekao da ti planiraš na vreme, da ostavljaš novac za vreme, baš tu si ti pričao za te kafe. Nemoj da popiješ 5 kafe, nemoj da izlaziš svakog vikenda, odvoji 2 vikenda, na primjer, jer 200 evra, iskreno budem, nije puno. Da. Za putovanje. Kakvi, za Lisabon, evo, mi smo imali, sjećaš se kad smo mi nas dvoje tražili Lisabon? Sa, dobro, duše mi gledamo uvijek hotel i tako dalje. Da, da. 1500 evra naši za 5-6 dana je bilo, tako isto. To ti kažem, da. A ovo ti 200... Kad kažeš organizacija, osim da gledaš karte koje su unapred par meseci, šta je još ključ tu? Na što da se obrati pažnja? Airbnb, ok, šta još? Gledam koje bi fakultativne izlete okvirno trebalo da vidim. Znači, to su ono turistička mesta. Na primjer, ako pričamo, na primjer, ajde o Jordanu, to moraš da vidiš Petru.
To je ono svetsko čudo i to možeš vidiš. I u generalu tu sve staje. Ja volim tu lokalnu priču, da kada odem tamo, da ja pričam s lokalcima, jer niko ne poznaje bolje svoju državu od osobe sa kojima pričaš gde ideš. I oni će ti najbolje pokazati gde je najjeftinija klopa. Sa njima... prava lokalna baš klopa, da. To je, ja sam veliki gurman i prvenstveno na svim svojim putovanjima sve volim da probam. Bukvalno sve. Staviš mi bilo šta na tarin, ja ću to pojesti. Šta je najčudnije što si pojel? Za mene čudno, za neku kulturu, ajde ne uvredimo, ali... Pa ajde da vidim šta sam jeo. Ja sam, na primjer, ovo je malo smešno. To je kao afrodizijak, guzica od mrava. U Kolumbiji, to im je kao ne znam, kao čips prave, kao u kesici je. I sad ne znam šta je sa onim mravima. Veliki su mravi, to je kao guzica od mrava, koja je onako interesantno, kao daj ti afrodizijak da kao bolje penješ, za energiju, sve ono. A čekaj, kakav ukus ima? Pa kao ne, izgorele kokice, da kažem, kao izgorele kokice ima to. To je onako čudno. Jeo sam... Guzicu od mrava. Sve, znači, ja da sam stavio spisak od, ne znam, 10.000 reči, guzica od mrava setio. Nikada ne bi bila na tom spisku. Ne, nije, ono, to je bilo neki izlet, ne znam gde je bilo, u Bogoti. I oni kao, čajdi, sagledamo, oni kažu šta je. Kažem, ljudi, da ovo postoji, što kažeš. Ajde, ono, okej, ja sam imao insekte na Tajlandu, probao sam crve, probao sam u Bašvabe, ajde, čisto ovo. Veruj mi, crvi su mi interesantni. Jel' su ono kao moram probam opet, sledeći put kad budem išao na Tajland ili kao dovoljno je? Mogao bih da probam opet, bez problema. Aha. To nije načelo. Insekte već ne bi. To je ono, ne znam sad da li oni se hrane baš sa tim ili je to kao turistički da to probaš, ali ono, video sam interesantno, probam i nemam potrebe da probam opet. Što se tiče nekih tih drugih gurmanskih specijaliteta, ono što se, na primjer, meni nije dopalo, to je bilo kamenje meso. Kada sam imao baš taj uspon na Visoki Atlas, postoji selo Ilmil, tu je inače snimano onaj film, baš većinom dela, sa Brad Pittom, 7 godine na Tibetu. Da. I sad ima tamo specijalitet, zove se tažin. To je nešto, kuva se dugačko i to su uglavnom jede sa piletinom, a ovdje su stavili od kamile meso. I to je baš onako žilavo. Znači, ne može da se sažveće, eto to mislim ako nije baš leglo, ali generalno ostalo sve mi prija. Ono što bih izdvojio, to je biftek u Argentini, to neću da ti pričam, znači to je... To mora se osjeti. Da, se osjeti, znači Argentina je priča za sebe. Argentina je baš priča za sebe. Dobro, hoćeš da ulazimo tu, hoćeš da... Očekaj, otkud ti u Argentini? Južna Amerika, to se mi rekao. Južna Amerika, da. Da si išao. Šta si se obišao u Južnoj Americi? Išao sam 3 puta. Jednom kada sam išao, to je bilo mesec dana, obišao sam Brazil, Urugvaj, Čile i Argentinu. Doduše samo gradovi, to je bila ona gradska tura, Rio de Janeiro, Buenos Aires, Santiago i Montevideo. Montevideo sam hteo da idem, baš zbog, tad je bilo ovaj film isto naš, Montevideo, kako se zove? Vidimo Bog se. Te vidio. Bog te vidio, da, rekam vidimo se. Da. Ima vidimo se u Montevideo. E, da, to, da, taj drugi deo, da. I hteo sam da idem da vidim onaj stadion. Montevideo je okej, mislim, simpatičan gradić, Uruguay je lep, ono, ali ništa specijalno. Dok, na primer, Argentina... Iako sam bio samo u Buenos Airesu, to je priča za sebe. Pre svega, veoma je povoljna. Cene su čak nešto niže nego u Beogradu. Oni su isto temperamentni kao mi, na primjer, isto temperamentni i strastveni. Ja sam video da tamo postoji jedan glavni trg, ne mogu setim kako zove ime, gde se pleše, gde se igra tango, jer tango je njihov ples. Ja sam otišao u Beogradu 2 časa pre putovanja, da bih naučio makar neke osnovne poruke, da u slučaju ako bude plesa, da se pleše. Razmišljaš, na vreme. Iskustveno. Da. I onako obilazili smo Boku, to je kao najopasnija četvrt Buenos Airesa, po meni to je najlepša četvrt, jer to je Buenos Aires, sve je šareno, sve ono. I odjednom na trgu vidimo par, onako muzika, ljudi okolo piju vina, inače oni obožavaju vina, veoma su povina vina, isto, na primjer, flaša vina, 4 evra košta. Biftek, na primjer, čisto da tu uvede malu cenu, 5 evra, 300 grama. To nema nigde, bukvalno. Kod nas je, na primjer, koliko? 1.500, 2.000 dinara. 2.000 da ja znam, ja nisam. A meso iz Argentine je najbolje, najukusnije, najkvalitetnije meso. I sada mi ništa sedi tamo tu da popijemo čašu vina i vidim ja plešu par i završio se ples, ono sve kao aplauz. Ja je pitan kao može jedna slika. Ona kaže može, ona mi je pitala kao da li znaš da igraš, a kažem znam neke osnovne korake. I od te priče mi smo odigrali jedan ples. To mi je onako i omiljena slika, imam i taj video snimak, to mi ne znam, onako baš ono specifično, da igraš tango u Argentini, piješ njihovo lokalno vino. Ono što bih također izdvojio u vezi Buenos Airesa je Boca Juniors. Išao sam, to je već ovo za muškarce, za priče, išao sam na Bombonjeri.
To je ono, ne može se opisati. Jesi bio na utakmici baš? Nisam bio na utakmici. Bio sam, prošao sam kad je bila utakmica. Mnogo se teško nalaze karte. Zato što stadion nije veliki, neki 40.000 ljudi, ali sam prošao baš. To je, na primjer, ispred stadiona imaš 10-15.000 ljudi. To se svi onako navijaju, veoma su strastveni. Tako da je ono, Argentina priča za sebe. Ako sam bio samo 7 dana u Buenos Airesu, mislim da osim Srbije, ja sam veoma vezan za Srbiju i u suštini uvijek pričam da ne bih nigde živao osim ovde kod nas. Jedini grad gdje bih mogao da živim ili država da nije Srbija i Argentina, to je Buenos Aires. To je baš drugi kraj sveta. Baš drugi kraj sveta, ali baš je onako, sve ima. Dakle, sve što meni prija. Ja sam isto, vidiš, energičan, hiperaktivan, volim dosta da obilazim, volim da jedem, volim malo i da popijem, tako da sve ima. Ovo je bilo iskreno. Iskreno, otvoreno. Ulazimo u onaj deo terapijskog razgovora u podcastu. Šta znači za tebe sve? Šalim se. Koji ti još, ajde sad ovo mi je zanimljivo, šta ti još zanimljivo, koji su ti još narodi zanimljivi sa nama? A, recimo, ja nikad ne bih rekao da su Argentinac i Srbin slično karaktera i tako. Šta ti još zanimljivo bilo i šta ti još, gde si još vidio sličnosti? Sličnosti, pa generalno ta cijela Južna i Srednja Amerika, zato što smo, kažem ti, mi Balkanci smo temperamenti, temperamentni ljudi i oni su veoma. Evo, izdvojio bih isto i Meksiko. Oni slično isto, znači vole dosta da jedu, vole dosta da se provode, vole da uživaju, nisu nešto preterano veliki radnici, da kažem, znači više vole onako da sede, da piju. Ema iza ovako. Da, onako ono, uz kaficu pričaju, tekilicu, znaš, ono kako ide, vole provode. Generalno slični su kao mi. A i samim tim Meksiko je meni to omiljena destinacija. Wow. Ne bih tu volio da živim, na primjer, ali mi je omiljena destinacija gdje sam bio. Bio sam 13 dana, rekao sam već da volim istoriju, tamo ti se nalazi Chichen Itza, to je drevna piramida Maja. Hrana im je fenomenalna, malo je juta, što ja volim ono se dosta začina da jedem. Inače i sam kuvam dosta, volim da kuvam sam, uglavnom spremam sve. Plaže su fenomenalne. Provod je dobar, tako da Meksiko nudi sve što je potrebno za jedan kvalitetan, obrazovan, a boga mi, ajde da kažem, kako bih rekao, za dobar provod. Sve ima. Da se vratimo na Srbiju. Može. Ok, šta treba, rekli smo Golubac, rekli smo Despotovac. Koje još tri, recimo, destinacije, ajde, u ovom razgovoru bi preporučio, da nisu tako kao... opšte, onako, da se podrazumevaju, da su kao turističke. Da. Gde bi nas odveo sve? Pa ajde, mogu i o ovim destinacijama ti ispričam malo detaljnije. Super. Naprimjer, što se tiče Golubca, to sam počeo da pričam. Posle Golubca te kreće prava avantura. Tu je Đerdapska klisura, ne znam da li si znao da tokom svog toka Dunav, upravo kod nas je i najuža i najšira u tokom svog toka. Kod Golubca je najšira, mislim da je nekih 8 km, a najuža je kod Đerdapa. E sada, kada nastaviš dalje, ja bih svima preporučio, baš pošto dolazi lepo vreme, da se popnu na Vidikovac ploče. To je uspon na Veliki Štrbac, nema potrebe da se ide do Velikog Štrbca, skroz do kraja, zato što je poprilično težak uspon, ali do ovog Vidikovca bez problema se stiže. U navigaciji dovoljno samo da ukucaš Vidikovac ploče, kada se popneš gore, dobit ćeš najlepši pogled, možda u top 5 je meni najlepših pogleda u Srbiji. Zaista fascinantan pogled gdje ti vidiš Dunav, tu lepo vidiš koliko je uzak, tu je najuži tok svog Dunava i zaista je prelepo. Sam uspon do vrha je odličan, polaziš kroz šumu, divna vegetacija i ono što je najinteresantnije posle uspona, jer ti, na primjer, gleda sa vrha na Dunav, kada se spustiš dole, odmah možeš da iznajmiš, da krstariš Dunavom. Krstarenje se plaća mislim nekih 800-900 dinara, traje sat i po vremena i to je stvarno fenomenalno iskustvo. Ideš da vidiš Trajanovu tablu, ulaziš do rumunskih voda i kada se vratiš, ti si bukvalno napravio ceo jedan prelep izlet. Za kraj možeš da izviš, ukoliko već nije pao mrak, ajde da kažem, da skoknete do vodopad Blederija. To je malo skriveniji vodopad, nije toliko popularan. Mislim, sada je već, ajde, zato što su ljudi počeli da istražuju Srbiju, pa je već u ekspanziji. To je prelep vodopad i u suštini to je fenomenalno za jednodnevan izlet. Tu ne moraš ni da spavaš, ukoliko naravno želiš, možeš i da spavaš, zato što je preko leta, tu imaš i plaže da se kupaš, tako da je odlično. Kad kažeš spavaš, možeš kao da u šatoru spavaš ili vikend, nisam to... Pa da, ono iznam i smešte, mislim, može, koji avanturista može u šatoru, ja uglavnom nekada spavam i ono, kampujem, volim da kampujem, ali može da nađeš veoma povoljno, jer je to istočna Srbija, nije toliko skupo, i onda i nađe smešte za 800 do 1000 dinara.
I to je odlično. Što se tiče Despotovca, kako ja dolazim, vas sam rekao iz Despotovca, neću da napominjem manastir Manasije u Resavsku pećinu i Veliki Buk, zato što je to već svima poznato i uglavnom ne znam čovjeka koji nije obišao Veliki Buk. On je inače najpristupačniji i vodopad, na primjer, ti ideš do njega i tu parkiraš svoj automobil i odmah je tu vodopad i tu su restorani. Tu obavezno, evo, savjetujem da se proba pastrmka i domaća rakija od Dunje, koja je zaista odlična. A za one prave avanturiste koji žele malo da istražu, tu je Južni Kučaj. To je ogromno prostranstvo, to je takođe uspon na Beljanicu. To je najveće nenaseljeno prostranstvo u Srbiji. I onda tu imaš, na primjer, uspon na Beljanicu je prelep, traje nekih 2,5-3 sata, ali ti do uspona vidiš, na primjer, imaš kanjon Resave i najpoznatiji dosta zove sklopovi. To je da ovako se sklapaju. To je fenomenalno, to samo tu ima. Vodopad Prskalo, na primjer, to je po meni najlepši vodopad u Srbiji. Jeste malo nepristupačno, makadamskim putem se ide nekih 15-15,5 km, ali zaista kada stigneš tamo, fascinantno čudo prirode. On se zove Prskalo zato što nikad ne presuši i kada budeš dolazi, evo baš vodit ću te tamo da vidiš gde se on nalazi. Okolo nema ništa, u krugu od 15 km. Samo šuma, samo prostranstvo i onda odjednom izdiže se prelepi vodopad. Baš je da čekam. Da. Ja inače sam teo da, kad budemo završili ovo što priču sada, da ti pitam za neke vodopade, već si dva spomenuo, tako da kao... Ja mogu da kažem za sebe da sam ja kažem lovac na vodopade. Stvarno da? Volim vodopade i možemo da pričamo i o ostalim vodopadima. Ako baš ti voliš vodopade, zna da. Se gde ima najviše vodopada, to je Stara planina. 70% vodopada u Srbiji nalazi se na Staroj planini i takvih vodopada ja sam viđao samo na Islandu. Znači, Island važi za kao najlepšu destinaciju što se tiče prirode, gde imaš vulkane, vodopade, okeane, sve. Samo takve vodopade sam viđu na Islandu i na Staroj planini. Tu su takvi zabačeni vodopadi, na primjer Čungujski vodopad, on je visok nekih, mislim da oko 40 metara, isto da bih stigao do njega, tamo ne možeš džipom, nego ono, planinariš 3-4 sata, prolaziš 2-3 puta kroz reku, ali kada stigneš do njega, to je nešto neverovatno. To je, na primjer, može da bude treća destinacija koja treba da se obiđe. I za Staru planinu ja bih ono izdvojio najmanje 5-7 dana. Da možeš da doživiš. Jer, kažem, toliko toga ima da ponovim. Tu su rosomački lonci, koji su sada već veoma atraktivna i posećena destinacija. Ja kada sam bio pre 4 ili 5 godina prvi put tamo, to su znali samo lokalci i planinari. Ja sam tada pisao, uporedio sam ih namjerno sa kanjonom Arizona, zato što to stvarno je neverovatno kako izgleda. Ne znam da li znaš kako izgleda. Ne. To je fascinantan kanjon. Odmah u blizini nalazi se vodopad Tupavica, do kog se isto takođe lako stiže, 4 km, i još mnogih drugih vodopada ima na Staroj planini. Ljudi su veoma gostoprimivi, veoma je povoljno, veoma, veoma povoljno, i ono savjetujem, dosta ljudi ima ono drže svoje tezge. Prodaju svoj sir, svoj med, svoju rakiju. Savjetujem se svi obavezno, kogod prođe, da malo popriča sa njima i da kupi, jer ti ljudi, znamo već svi kakav je taj deo Srbije, da je dosta siromašan, ljudi od toga žive i ono, prvo, pre svega dobiješ veoma kvalitetan proizvod, a drugo činiš i njima. Kako ne, kako da. Ne. Ja uvek volim ono kad idemo na taru, one sa strane tezgare, i onda kupiš sok od maline, džem, slatko, kao ja izađem da uzmem nešto od maline, onda donesem ribizlu, borovnicu, znaš kao, a opet znam da... To je toliko da... ukusno, a znaš da ti ljudi samo od toga žive. Tu imaš isto, prema što se tiče Stara planina, imaš autentična sela, tamo su uglavnom sva sela stara preko 80, 90, 100 godina. Topli do je tamo selo, to je, mislim, nema mnogo, izumire polako Stara planina što se tiče stanovništva, zato što ljudi dosta se sele, hoće da idu u gradove, do, na primjer, Pirot ili Niš, ali dalje su ostali ti stanovnici, baki i deki, ti sa njima možeš da čuješ fenomenalne priče i to je draž putovanja u suštini, da se ti spojiš sa tim ljudima koji su odakle, da oni tebi ispraćaju neke zanimljive anegdote, da probaš njihove specijalitete i da vidiš naravno sve što treba da se vidi. Da, i oni su ono, znaš, kao ženi su, oni su baš srećni kad te vide. Da. Baš su srećni kad te vide. To nije generalno samo Stara planina, to je generalno svuda kod nas u Srbiji, da. Ja nekako, kao ja, taj drugar iz Turski, sad samo pomeni njegov primjer, ali mi je to bilo zanimljivo, mi kad smo otišli u Istanbul i sad on je radio i sad 2-3 dana naš ono ostavi, ode na posao, nema, ja izađemo iz stana, odemo tamo, nešto što smo našli da jedemo, on nam je rekao jedno mesto, to je bilo super. Međutim, on je jedan dan imao slobodan
I odvede nas na tipičan turski doručak, 2 sata od grada, prešli smo na azijsku stranu i u nekoj šumi negde neki restoran od drveta, visoko je to nešto bilo. Jel se i 2 sata jede? Da. Samo se segri. Ali to su neke boje, neka hrana koju ti ne možeš da nađeš u centru Istanbula nikada. Nikada, i onda ti kad, onda su nam dali da pravimo naš čaj, od, u nekoj, ne znam da si, jesi bio u Turskoj predpostavljam, da, da si bio 7 kilo pre puta. Pre 7 dana sam se vratio. Mislim, baš bio u Istanbulu? I Istanbul sam obišao 7 puta isto, pa, bio sam. Jel ti dovoljno bilo 7? Ja mislim treba još malo. Volim Istanbul. Pa na, koliko ima 18-19 miliona? Ove farmerke su iz Istanbula. To je to, nisu iz Novog Pazara. Ne. Istanbul, to je to, to je. Ovaj, ali kao, taj doručak je za mene, Emi i ja smo pričali kao, ovo moraš da imaš nekog lokalnog vodiča ili neko ko te gotivi da kao što pokaže, nas gotivi da. Sedat i da, da nas vodi na ovako mesto. Da, u centru nema teorije. Ne. Jer u centru je ta turistička da, priča. Kebabi, ono i to sve ima. Da. Ja imam tu sreću, pošto sarađujem sa Turkish Airlinesom i sada kad, pošto imam ono, sa njima potpisan ugovor, sve lepo imamo saradnju, da uvek svaki let ide Beograd i Istanbul i onda iz Istanbula ide se u zavisnosti na koju destinaciju, da uvek svratim. Znači uvek je neki layover ili ostavim jedan dan, dva dana da bude. Tako da se kažem, stalno sam u Istanbulu, a osim toga, oni žele da reklamiraju i Tursku, jer je Turska isto jedna od najpopularnijih turističkih destinacija. Ja se vratio upravo pre 7 dana, obilazio, sletio sam u Kajzeriju. Za Kajzeri sam znao samo zbog fudbalskog kluba i oduševio sam se kakav je grad. Nažalost, zbog korone, uglavnom su zatvoreni kafići, suveniri, ovo da prodavnice suvenira, ali opet, pošto nema dosta stranaca, to je centralna Turska, ne, nisu navikli ljudi, isto baš to, tamo imaš upravo tu hranu o kojima pričaš. Jer što ideš dalje od Istanbula, tako je, to je sve autentičnije, da baš, tako kažem. Baš a rec, ti si sad bio ono gde su oni baloni, Kapadokije i to. Da, Kapadokije, da, to se više u saradnji sa... Kao mašta? Ili kako je interesantno je veoma, na primjer, ko se plaši visine, možda mu bude malo nelagodno. A bio si u balonu? Da, bio sam, letio sam do 800 metara leti. Ko se malo plaši visine, možda mu bude malo nelagodno, ja volim. Što se kako kaže... sam to propustio, sam razmišljam, nisam to vidio na storiju, kače si sigurno. Da, to je bilo ono, 3% sam kačio. Ja sam video da si... video sam da si gledao balone i sve to je kao baš naš... Kao uživanje videti tako. Ne, bio sam u balonu i to je interesantno što kreće izlet veoma rano. U 5 ujutru se kreće i ti baloni lete tokom cele godine. Sada dosta sam imao sreće, da kažem, zato što sam obilazio Tursku februara, da me je posrećilo da nije bio jak vetar, tako da su poleteli baloni i drugarica je bila jedna pre mene, tipa 2 meseca. Tu je ona kad je poletela, imala je, na primjer, par balona, 5 do 10. Mi kad smo poleteli, bilo je preko 200 balona. Tako da ono, to je zaista neverovatno iskustvo. Ono. Se nekad pitaš kao, otkud ja ovde? Verujem i tad sam se baš to pitao. Jesi. Jer nema se osjećaj da letiš, nego kao da lebdiš i ono sam si sa sobom. Iako tu ima 20 ljudi u toj korpi, ako nisi znao. 20 ljudi stanu u korpi, jer to je zaista ogroman balon. Ti tu nemaš konverzaciju sa drugim ljudima, nego svako ono doživi na svoj način. Neko se slika, neko hoće da priča, ne znam, neko se isključi duže. Ja... Generalno, kad idem u neku destinaciju, ja to mogu to da kažem, prvo izdajem odmah za slikanje, bilo gde da idem. Znači, prvih 5-10, maksimalno 15 minuta mi služi za slikanje. Jer posle toga se isključim skroz, stavim telefon u džep i hoću da doživim to. Ovaj let je trajao sat i po vremena, ja sam slikao naravno prvih 10-15 minuta, napravio sam odlične video snimke, bio sam zadovoljan, stavio sam telefon u džep i isključio sam se. U jednom trenutku ti gledaš ono, ne, što kažeš, nije mi jasno gde sam, jer ono, to je bukvalno jedno highlight svakog travel blogera, da kažem, ali svakog čoveka, da leti balonom u Kapadokiji. To je ono, nezamislivo. Sada je... ne, ovo ti ide pod pip, da znam. Ovo ide pod pip, da. Rekli smo bez psovke. Da. Hteo sam da kažem, nije jeftino. Aha. Ja sam do duše išao u saradnji sa turskom ambasadom, pa mi je bilo sve... besplatno, ali na primjer let balonom traje nekih sat vremena i košta između 150 i 250 evra. Znači to stvarno... Zavisi od? Zavisi od korpe i od vremena. Na primjer, koliko se sada čuo, sada je 120 evra. Čak sad je ok, sad je malo i povoljni, zato što nemaju dosta turista, ali kažu da kada dolaze turisti, a njihovi glavni turisti su Rusi i Kinezi,
oni znaju da stavi da bude 350 evra. Ok, je... to je elastična ponuda, što je veća potražnja, veća i cena. Baš to, ali je zaista nesvakidašnje iskustvo. Graote je da se ode do Kapadokija, da se ne lati balon. Tako da ako neko planira, neka uštedi makar toliko, jer stvarno pamtiš celog života. To je neverovatno iskustvo. Baš zanimljivo. Vraćam te na Srbiju. Još dve si mi destinacije. Još dve, a? Pa ništa, evo kada si baš ti pomenuo Taru, ja bih toplo preporučio Taru. Jer po meni je Tara... Šta na Tari? Mi smo išli nekoliko puta na Tari i uvek smo u jednom istom smeštaju koji ima predivan pogled i to je jedino razlog zašto idemo tamo, ali mi ništa drugo ne vidimo. A Tara je ogromna. Ja samo znam da mi ne znamo to. Tara je šta bi preporučio na Tari? Ogromna. Mislim, ja čak volim malo i da skrenem sa tih staza, a to baš nije pametno zbog medveda, jer si vidio one oznake stalno da se paziš kao medveda. Tako da ono, okej, malo je da skreneš sa tih staza preko dana, ali već kada krene da pada mrak, drži se markiranih staza i to je to. Što se tiče smešti, upravo je to interesantno na Tari, što nema izgrađenih hotela, nema buke, gužve, već ono, tu su vidio si one brvnare. Da, mi smo u Brvnarama baš. I ja sam uvek, znači isto imam jedan smeštaj, što kažeš, uvek sam... Ti imaš sam... fantastičan smeštaj, zapratio sam zapravo tu Brvnaru. Kako se zove? Slobodno izreklamiraj ono što je fantastično. Kabin Pino i veoma bih njih pohvalio. Oni su me pozvali, bili kao... To čak nije bila ni saradnja, znaš. Hoćeš doći kod nas malo, čisto mi smo novi. Ja rekao, ajde. Ja kad sam stigao tamo, ti ljudi su me dočekali za domaćim rakijom, meze, kako si, šta radiš, ili ti treba pomoć, ili ti hoćeš džipom da ide za... Znači, veoma gostoprimivi ljudi. Je li to jedno brvnara u šumi ili to ima više nekih... U blizini imaš isto više brvnara, ali ona je malo izdvojena i odmah pored je šuma. Tako da je ono, kad se ujutru probudiš, čist vazduh. To je sledeće. Baš to. To je odlično i topla preporuka, eto, za taj smeštaj. A što se tiče Tare... Osim tog vazduha koji je najčistiji zbog Pančićeva morik i svih onih divnih predela koji su i nepristupačni i koji nisu komercijalizovani, ja bih preporučio još prelepih vidikovaca da vidiš. Naprimjer, ne znam, sigurno si bio do Banske Stene, to je ipak najpopularniji vidikovac na Tari. Ne. Nisi. Nismo stigli. Eto, naprimjer, kada... Od gora mogu to što ima gledam. Da. Kao rekao sam ti da treba da idemo tamo. Tamo. To je najpopularniji i do njega se najlakše stiže. Znači, tu možeš i kolima bez problema da stigneš, zaista izgleda prelepo, ti gledaš na Perućac, gledaš na Bosnu, fenomenalan vidikovac do kog se lako stiže. Sad već imaš dosta drugih izabačajnih vidikovaca koji su sve lepši i lepši, ali za koje treba vreme. Sada da li ćeš da ideš džipom, da li ćeš da pešačiš, da li ovo, ali generalno, kažem ti, Tara nudi te prelepe poglede gde nema nigde drugo u Srbiji. Osim toga, interesantno je da se obiđe preko Mleta, zato što možeš da se kupaš, postoje dva jezera, Perućačko jezero i Zaovine, tu možeš da se kupaš, da uživaš, tu je Bajna Bašta, tu je ona priča, reka godina, gde mi je pao dron. Da. I ono što bih izdvojao, to je Manastir Rač. Manastir Rač je zaista jedan od najlepših manastira u kojima sam bio. Ja generalno na svojim putovanjima dosta volim da obilazim naše svetinje, prvenstveno da bi naučio o nama, ko smo, šta smo, a i zato što volim. Tako da Tara je veoma dobra destinacija da se obiđe na 3-4 dana. Sad zavisi iz koje strane dolazite. Usput možete da svratite do još par zanimljivih lokacija. Naprimjer, ja kada idem iz Despotovca, prolazim kroz Čačak. Mada mislim da iz Beograda isto se prolazi kroz Čačak. Da, prolaziš kroz Čačak. Da. Svratiš do Ovčar Banje. Možeš da se popneš na Kablar. Banski potok je tu. Ako ne znaš kako izgleda, ukucajte, evo, na primjer, svi Banski potok, to je fenomenalna lokacija za koju mali broj ljudi zna. Parkira se lepo, ja sam izbacio vlog o tome gde sam detaljno objasnio kako da se dođe do te lokacije, ali kad stigneš tamo, to je zaista fascinantno. To je slično Krupeskom Vrelu, samo što nije toliko popularno, zato što dosta ljudi ne znaju za njega, a prelepo je. Tako da u suštini i ti do same destinacije do koje ideš, možeš usput da obiđeš još prelepih mesta za koje nisi ni znao, ono možda slučajno si video i stao i to. Ja sam tako obišao, na primjer, upravo taj Banski potok pre par godina. Krenuo sam i promašao sam put za Ovčar Banju i stojala je mala tabla Banski potok. Eko, ajde, kad sam promašao baš da vidim, pešači se nekih 3-3,5 km, kad sam video, rekao, wow, ovo ima u Srbiji. To kada sam izbacio tu sliku, zaista je odlično prošla i to mi je baš bilo drago da kada sam se vratio posle... To je bilo tipa 2018. kada sam sada se vratio prošle godine, tokom leta, to je bilo ovako.
Mislim, s jedne strane to je lepo da ljudi vide, ako vode računa o prirode, ako ne bacaju smeći sve, to je mnogo lepo da vidiš da ljudi u tolikoj meri obilaze samu destinaciju. Jer Srbija je zaista, opet kažem, ja sam prošao dosta zemalja, meni je Srbija bila i ostala najlepša zemlja. Jer stvarno sve imamo. Stvarno sve imamo. I mi smo veoma gostoprimivi ljudi, imamo fenomenalnu prirodu, odličnu hranu, tako da Srbija i treba još više u odnosu na prošlu godinu da se istražuje i obilazi, jer zaslužuje. Da, zato sam te ja izvao i zato mi je bilo kao između ostalog, zato što sam htio da upravo ispromovišemo, jer sada zbog, znaš kao nekako ti budeš, ti sve imaš utisak kada odeš negde preko da ćeš da doživiš neko čudo, da vidiš neko čudo, a sve vreme ti ispred nosa, kao ne vidiš šumu od drveta. Da, mislim, je to, baš znaš, to. I onda sad kad se desila cijela ova situacija, smo svi zatvoreni, kao ja neću da moći da putujem, kao... Ne, baš možeš sada da putuješ baš i da konačno vidiš sve ono. Mnogo mi se svidalo, kako si rekao, hoću da znam ko smo mi. Baš to, ko smo mi. Jer ti tako najbolje možeš tako da doživiš i da vidiš gde si i šta sve imaš da ponudiš. Primo, dosta ljudi, ja kada god putujem isto van Srbije, uvek se trudim da Srbiju predstavim u najboljem svetlu. Jer dosta ljudi su i skeptični zbog naše prošlosti, kao opasno je tamo. Međutim, koji god došao, prebrabaj, tvoja supruga, ona sada tu živi. Ne može da ode. Da, ne može da ode, znači to je to. Neće da ode, ne može, to je zvučalo pogrešno. Neće da ode. Neće da ode. Zaista imamo svašta da ponudimo i ne mogu kažem, mnogo mi je drago, zato što, nažalost, zbog ove pandemije dosta ljudi su izgubili svoje poslove i sve, ali mnogo mi je drago što smo se probudili, što smo počeli da obilazimo našu zemlju. Jer ja ne znam da li si ti vidio isto prošle godine, to je sve bilo bukirano puno, ljudi su istraživali sve. Znači, nisu to bile samo ono Zlatibor, naprimjer, ok, idem Zlatibor, se slikam ispred jezera da popijem kafu, nego to je bilo, realno. Svaka destinacija je bila puna. Od Ovčar banje preko Fruške gore do Stare planine, sve je bilo puno i to me jako raduje. Nadam se da će se nastaviti tako i kada se ovo prođe, da će ljudi i dalje obilaziti Srbiju, jer ja evo obilazim Srbiju već 3,5-4 godine konstantno i mislim da još nisam ni pola video šta ima da se vidi. Peta destinacija. Sljedeća destinacija. Peta. Pa, da vidim gde bih mogao ono da preporučim da nije. Ne znam da li... moglo nešto bi da... iz Vojvodine, ima nešto što je lepo tamo? Moram, evo, to je baš, to sam rekao da nisam obišao pola. Aha, to je taj deo. To je taj deo. Vojvodinu sam ono obišao vrlo malo. Treba da vidiš Novi Sad, prelep je. Ne, Novi Sad. Žalim se. Novi Sad sam video kada idem na egzit, što se kaže. Doživeo sam ga. Doživeo si iskustvo Novog Sada. Što se tiče Vojvodine, video sam Suboticu, ali da kažem, Novi Sad, par ostalih gradova, šalu na stranu. No, Vojvodina ima isto dosta da ponudi. Ima onih zapuštenih dvoraca, Fruška gora je prelepa i Deliborska peščara. Tamo ima Zagrečko brdo se zove, ili bara, nisam tačno siguran. To znaš kako izgleda, tokom cele godine je prelepo i krivo mi je što nisam izdvojio dosta vremena da obilazim Vojvodinu. Zato što ono, u suštini moram da budem iskren, bio sam i ja malo skeptičan jer ja sam neko ko dosta voli planine. A Vojvodina ima, na primjer, samo Frušku goru, ali taman posle da ne zaslužuje da joj daš pažnju i da se posvetiš Vojvodini jer ima i tu da se vidi. Ako bih ja, na primjer, ovo petu destinaciju koju bih... Da, ne mora da bude Vojvodina. Nema Vojvodina. Izdvoj bih, na primjer, istočna Srbija. Ili može, u stvari, ajde Rtanj, u blizini Rtnje ima i Grzi, to je okej za jednodnevni izlet. Ali možemo da pričamo malo i nekoj drugoj, da ne bude samo istočna Srbija, kako ja dolazi istočna Srbija, samo sam u istočnoj Srbiji pričao. Mogu da napomenem Uvac, na primjer. Jel si bio? Uvac je... Prirodni rezerva, da. Kod Sjenice je. Ne, onda ne. Ali to je ono predivno, ono što se uvijek, meandre, tako. Da, nisam bio, vidio sam na Instagramu uglavnom da se ljudi slikaju da. I baš mi je kao velika želja. To uglavnom isto ima samo kod nas, ja mislim. To je ono čudo prirode i tu bih evo napomenuo da ljudi kada idu na 3 dana, ok. Opet sve što obilaziš na dan je malo. U redu, ovo je jednodnevni izlet što sam napričao kolima kad ješ pa se radiš, ali ovo je već malo dalje, Sjenica je malo dalje. I eto, na primjer, tu bih izdvojio da jedan kvalitetan vikend, petak, subota, nedelja, već možeš da doživiš i da vidiš. Imaš prelepih vidikovaca, na primjer vidikovac Molitva, koja se nalazi na Ucu, je proglašen za najlepši vidikovac Srbije. Turistička organizacija Srbije taj vidikovac najviše reklamira, zato što ti gledaš upravo na one meandre Uvce, a iznad ti lete beloglavi supovi.
To je neverovatno iskustvo. Oni lete od 9 do 11, najviše ih tada ima, i ti kada stigneš tamo, gledaš one supove i to je nešto fascinantno. Pogotovo kada znaš njihovu priču da su oni bili pred istrebljenjem pre nekih 30-40 godina, a sada ih već ima dosta i zaista je pravo uživanje gledati i biti tu. Osim tih vidikovaca i onih meandra, tu je uvac je poznati po nedaleko poznatom sjeničkom siru, tako da su im hrane, specijaliteti zaista odlični. U blizini se nalazi i Sopotnica, to je prelep vodopad. Mislim da je čak oko 70-80 metara. To su slapovi, on je prelep. I ono što bih na kraj izdvojio je, ma je u Prijepolje da se obiđe manastir Mileševa. Tu se nalazi ikona Belog anđela. I opet, kažem, opet se vraćamo na tu priču o ko smo i šta smo. Kada vidite tu ikonu, ta ikona je nedaleko poznata u svetu, svetski poznata. Čak sam, jedno me je kontaktirala neka devojka, ili iz Japana, iz Koreje, nisam siguran, našla me je, ne znam gde, na profilu, jer sam par puta bio u Mileševi i pisala mi da hoće da dođe u Srbiju samo zbog te freske. Mm. Tako da opet se vraćamo na priču da i sami ne znamo šta sve imamo, da ponudimo, tako da je u suštini najbolje upravo ovaj vid, da kažem, reklamiranja. Što mi radimo, na primjer, jer sada ti se svako putovanje svelo na društvene mreže. Ti ako hoćeš, na primjer, da vidiš uvac, ti nećeš da ukucaš, na primjer, na Google, nego ili YouTube, Instagram, eventualno Facebook, ali slabije. I onda je dobro što nas ima toliko i travel blogera i ljudi koji vole da putuju, nevezano s travel blogera, koji reklamiraju Srbiju i pokazuju šta sve imamo, dobro je da to vide i stranci. I samim tim doći će i više turista, što je odlično za nas. Da, da, svakako, da. Svakako. Hvala ti, jesmo prešli sat? Da. Da, hvala ti puno na vremenu. Već je prošlo sat vremena. Da, ali ja moram da ti kažem stvarno veliko hvala, to sam ti rekao i pre emisije, što si odvojio, ti si putovao danas 3 sata u jednom pravcu i sad ćeš ti putovati 3 sata nazad. To je zaista da odvojiš 6 sati putovanja da bi došao samo da razgovaraš, za mene velika čast. Veliko ti hvala stvarno na tome i mnogo ti hvala za sve što radiš na Instagramu i na YouTube-u i na tvoja promocija i te kako obogaćuje druge živote. Tvoja promocija Srbije i sveta. I to je, nekad imam utisak da smo s tobom na putovanju, naravno to ne može nikada se meri kad nisi uživo, ali nas odvedeš malo, izbaciš nas iz te neke zone u kojoj se svako, znaš, iz kalupa, da tako kažem. Tako da je, mnogo ti hvala i mnogo mi je drago što smo se upoznali i što ćemo da putujemo zajedno i što si nazvao da olazimo definitivno u Despotovac. Baš se radujem da vidim sve to. Ništa, hvala tebi, Ivane. Zaista mi je zadovoljstvo, zato što kažem, počeo sam te pratim od Nine Stojanović, tada sam video za tvoj podcast i zaista imaš fenomenalne goste i meni je čast, tu sam i ja među njima. I ja upravo je poziv da sledeći podcast snimamo negde u prirodi u Despotovcu. Može. Kod mene, bit ćeš moj gost. Može, imamo dogovor. To je to. Hvala još jedno. Hvala tebi. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali podcast Da ti to možeš. Ako ste prvi put na YouTube kanalu, najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal, a drugi najbolji način je da kliknete na link u opisu profila i da nas podržite na Patreonu. Vidimo se sledećeg petka u 8 časova.